Evo, stavit ćemo i tamo sada. Juče je trebala mi, znam baš. Ne bi imala koga slikat, kako smo bili. Živčari. Koliko vam treba od Rijeke do Šibenika? A mi smo juče krenuli, mi smo, ono, u četiri popodne došli smo u jedan ujutro. A to, tako je. Pa juče ste krenuli, danas ste došli. Da, da, tako izgleda.